Христос се роди. Воистину Господ се роди на земји. Син Божји дошо меѓу људе. Назвао се Исус, што значи спасител, и те означи своју мисију у овом свету. То име његово доно је још Архангел Гаврило, каде јавио благу веце се Деви Богородици, да ће родити сина и да би надано име Исус, јер Исус значи спасител. То је то име које су људи од Адама до његовога доласка прижекивали и очекивали, јер обеза спасите и обећен још нашим пророцима у раю, после njihovoga пада у грех, када су истрани из рая, дата им је нада да ће семе женино сатрати главу змије, значи сатрати дјавола, који је у виду змије преварио и саблазнио Адама и Еву у раю. Кроз пророке старозаветне одржало се то предање, Господ је преко њих објављиво и утврђиво веру у долазак будућега спасителја, Месије, у народу јеврејском, јер је тај народ био избран народ Божји, да би се у њему очувало то предање, то обећање, та вера у правога Бога. Јер без вере није могуће Богу угодити, каже Свето Писмо. И заиста, када се испунило време, када је дошло време за то, онда је Господ се Христос родио од Свете Деве Богородице у Витлеемској пећини и тај празник рођења Христове ми смо прославили пре два дана. А данас, јер тај празник Христовог рођења славимо punih 12 dana do Bogojavljenja, ali pored toga praznika danas slavimo još jednog velikog svetelja Božjega koji se dostoji da bude prvi svedok Hristov na zemlji, prvi mučnik njegov, to je onaj kome je i ovaj hram posvećen, sveti apostol, arhidjakon i prvo mučenik Stefan, koji je, čuli smo iz današnjeg svetoga pisma kada je čitan ovdje sveti apostol, o njegovom stradanju od strane Jevreja, ali i o njegove hrabrosti, ispovedanju vere prave, bez obzira šta će ga snaći, a čuli smo u ovoj divnoj pesmi koju su sestre ovdje otpevale malo pre. Sveti arhidjakon Stefan je dakle prvi mučenik Hristov na zemlji, posle njegovog vaskrsenja. A pre njegovog vaskrsenja bilo je mnogo mučenika i svedoka njegovih, pre svega odmah posle njegovog rođenja, kada je Irod shvatio da se rodio neki novi car, uplašio za svoj presto, on je imao nameru da to dete koje se rodilo ubije, da bi se čuvao svoju presliju, svoju carevinu. Ali pošto je anđel javio Josifu da sa detetom i svetom Bogorodicom putuje u Egipat, pobegne u Egipat, Irod besan, on naredio je da se pobiju sva deca, muška deca u Vitlejmu i okolini, kaže predanje, 14.000 mladenaca je tada ubijeno. Ti mladenci, do dve godine, deca do dve godine koji su postradili u Vitlejemu, jesu i prvi mučenici Hristovi i prvi svedoci njegovi. I oni se slave posle dva dana od danas, 11. januara, bit će njihov spomen. Sveti arhidjakon Stefan je dakle taj koji je bio od 12 apostola izabran za đakona, prvoga đakona među sedmoricu koji su izabrali da pomognu u službi apostolskoj i on je dakle bio okleveten od strane Jevreja da huli na Mojsija i na Boga jer propoveda nekoga drugoga, nekoga Isusa i tako. Uhvaćen, doveden na sud, on je hrabro ispovedio
i objasnio svoju veru, počevši od Avrama, kada je Gospod obećao ljudima dolazak Gospoda Hrista i sve kako je kroz vekove išlo, kroz proroke, i na kraju je uzviknuo, evo, vidim nebo otvoreno i Sina čovečijega da sedi s desne strane Boga i Oca. Jevreji nisu mogli da slušaju takve reči, smatrajući da je to bogohulstvo, navali su na njega i sa kamenjem ga zasuli i ubili. A on je molio se Bogu za svoje mučitelje, za svoje ubice i rekao, Gospode, ne upiši im ovo u greh. Kao što je i Gospod na krstu se molio za svoje mučitelje, oprosti im oče jer ne znaju šta rade. Slične reči je dakle ponovio i njegov prvi svedok, prvi mučenik, koji je krvlju svojom zapečatio veru, zapečatio evanđelje Hristovo, ono što su apostoli propovedali, što su nama u amanet ostavili, preko svetih otaca potvrdili, objasnili i predali nama da po toj veri i mi živimo. I crkva Božja je tom verom živjela evo više od 2000 godina. Hiljade i hiljade i milioni ljudi je prihvatilo tu veru koju su sveti apostoli propovedali i svedočili, jer i svi 12 apostola su postradali za Gospoda Hrista i krvlju su zapečatili svoju propoved. Ali prvi među njima je bio njihov, dakle, učenik, arhidijakon Stefan. To je današnja blagovest, braćo i sestre, i primjer svima nama da se ne čudimo ako budemo i mi gonjeni, a jesmo gonjeni, ako budemo stradali, da budemo spremni, da i mi budemo svedoci Hristovi, da posvjedočimo našu veru, veru pravoslavnu, i da je očuvamo neuprljanu, neokrnjenu, neizitoperenu raznim zabludama i jeresima, nego da je sačuvamo onako kako smo primili od svetih otaca i koji nam je sveti Sava predao u amanet. Da mi tu veru predamo našoj deci i omladini, da i oni po toj veri žive i tako da se svi njome spasavamo i da Bogu ugodimo životom svojim na zemlji, a Gospoda nas primi u carstvo svoje nebesko. Evo, danas je druga slava, ili manja slava ovoga hrama, jer sveti arhidijakon Stefan se slavi, kome je ovaj hram posvećen, 15. augusta, kada je letnji sveti Stefan, i tada je glavna slava ovoga hrama. A danas, pošto je sveti Stefan, ponovo smo prerezali slavski kolač njemu u slavu i čast. Arilje je čudesan grad, braćo i sestre, po mnogo čemu. Temelji ovoga hrama su udareni ne pre godinu dana ili nešto manje, nego mnogo ranije. Čime? Time što je Arilje dalo svoje sinove da služe Gospodu. Poslalo ih u manastir, to je otac Varnava, arhimandrit sada, i otac Dimitrije, protosinđer sada, koji su potomci i ponikli u ovome gradu, u njemu se odgajili, odrasli, i krenuli su poput arhidijakona Stefana, da služe Gospodu i da budu njegovi svedoci. I oni su to do sada očuvali i održali, održat će i u buduće. A onda je došlo, to je to seme koje je posejano u Arilju, onda je došlo do toga da su naše braće ovde, Stevanovići, brat Miloš, Đorđe Dragutin. I Dragutin, da su podigli
ovaj predivni hram na ovome brdu, odakle blagovestimo i celom gradu Arilju zvonima sa ovoga mesta, sa ovoga manastira. I ovaj manastir je svedok Božji u našem vremenu, u našem narodu i zato ovde i dolazimo i sabiramo se svake nedelje i praznika, tražimo uteku, tražimo pomoć, ovde se učimo reči Bože, zapovestima Božjim, zakonu Hristovome i po tome trudimo se da živimo. Neka bi Gospod blagoslovio ovo sveto mesto, ovaj grad i okolinu i ceo naš pravoslavni srpski narod, ma gde da živim, da budemo i ostanemo verni potomci Svetoga Save, da ostanemo sledbenici Gospoda Hrista, kao što je sveti prvomučenik arhidijakon Stefan bio, i da se tako dostavi da nas Gospod primi u carstvo svoje nebesko i da tamo i mi sa svima svetima slavimo njega čudesnog Gospoda i spasitelja našega sa Otcem i Duhom Svetim do sve vekove i svu večnost. Amin. Evo sada braćo otac Dimitrije, sin ovog grada, podelit će anaforu i svoj blagoslov.